Iako su rukometaši Vojvodine imali furiozan početak, na kraju su nešto teže od očekivanog savladali Crvenu zvezdu i obezbedili petu uzastopnu titulu državnog prvaka. Prvo poluvreme je završeno vodstvom Novosađana od 16-9, a na kraju je bilo 4 razlike za domaćina. Možda smo malo ušli uplašeno ili zbunjeno zbog svega ovoga što se sad desilo, jer smo previše možda želeli pa izgoreli u prvom poluvremenu, u drugom. Nas je šef vratio tamo gde treba da nas vrati na mesto, pa smo eto, zaigrali. Prvo poluvreme odlično, pre svega u odbrani. Napadu je dolazilo do šansi, a drugo poluvreme pad igre, a i nismo iskoristili šanse koje smo imali, par promašenih zicera što su oni kaznili i stigli nas. Ali dobro, posle smo opet skockali odbranu i to je to. U drugom poluvremenu posle 13 minuta igre rezultat je izjednačen 18-18. U tom periodu Novosađani su postigli samo 2, a Beograđani 9 golova. Na pomolu je bio preokret koji se ipak nije dogodio. Mislim da je danas bila dobra utakmica, dve najbolje ekipe ubedljivo po meni u Srbiji. Prvo poluvreme mislim da smo odigrali onako kako smo dogovarali se. Prvenstveno u odbrani nismo i ni danas nešto briljirali u napadu, ali odbrana fantastično funkcionisala i to je donelo tu gol razliku na poluvremenu. Međutim, drugo poluvreme dali se uvuku neki strah i nervoza, ne znam šta je, uglavnom imali smo jako puno nepromišljenih akcija gde smo, trebalo je da bude sve kontra, da Zvezda bude nervozna, ne mi. U preostala dva susreta, rukometaši Vojvodine će igrati sa Spartakom u Subotici i sa Šamotom u Novom Sadu. Bez obzira na ishode ovih utakmica, Novosađani su ponovo šampioni Srbije.